Alo. Halo, ko je? Alo, doktor Ned iz Čačka. Kao Ned? Jeste. Svojevremeno sam pročitao knjigu srpske vračbine i praznoverice. Dobro. A pošto ste postavili pitanje šta su sve devojke spremne da učine da bi došle do svog muškarca. Izvinite, doktore, recite nam, molim vas, ponovno slušamo. Odlično. Nešto simpatično sam zapamtio, znači u vezi tog ljubavnog napitka, koji se kod nas zove Saliguz. Saliguz. Knjige podelio to na... Izvini, Saliguz. Saliguz, da. Saliguz. A šta radi Saliguz? Slijen iz guzu, mislim. Dobro, okej. Dva osnovna tipa su čvrsti i tečni. Saliguz. Recepti glase ovako. Čvrsti, zameša se testo za kolače koje mora dobro da se zašećeri, ali kako se zameša? Kaže, golim guzovima na stolu mesiti testo. I onda se to lepo ispeče, ali moraju da budu mnogo slatki, verovatno da bi pokrili propratne mirise. Ili već. A čekaj, izvini, jel se okupaš pre? A ja, ne znam, to je recept za devojke. Moram da pitam. Pa, verovatno, pošto je to vodi iz davnina vreme, a mi ni danas nismo poznati po tome da se mnogo kupamo, možete samo zamisliti. Ne želim da zamislim. Jeste, upravo si za to, sad će 1. decembar, taman dan mi za kupanje. A reci mi, molim te. Po jeftinoj struji, molim te. Koja je nus pojava? Nus pojava, pa feromonski mirisi koji postaju ovako vrlo, vrlo očiti. I šta, čekaj, devojka zamesi testo... Zamesi sve te kolačiće i šta se dešava onda? Lepo ih ispeče i onda svoje žrtvi mora da da i on kad to pojede, on će samo u nju da gleda. Samo u njenu zadnjicu će da gleda? Pa verovatno. Hoćete da čujete tečni? Čekaj, jel to stvarno postoji u toj knjizi? Stvarno mislim uopšte. A reci mi, da li postoji uopšte varijanta kada bi ja punio paprike sad? Ali moraš onako da maskiraš mirisom kiselog kupusa, ali u maju mesecu. Dobro, znao sam ja. Hoćete da čujete i tečni? A ne, da li postoji kako se zove taj narodni lek? Dakle, nekog popa na ručak, dobro. Pa neka... Dobro, ništa, eto, vidim da ne postoji. Dobro, pusti čovjeka, ajde, šta je to drugo bilo? A to drugo je tečni, on se spravlja sa kafom. Naime, na starinski način se kafa pravila tako što se u prazno lonče bez vode sipa kafa. Da. I onda se kao malo dopeče na rinci. Jeste. A onda mladica koja želi da osvoji svog jarana, mora kratko da pišne u lonče, ali da zazvoni. Da zazvoni? Tako piše u knjizi. I onda se dodaje šećer i voda, opet dosta šećera da se maskira ono malo prepomenuto. A brate, ti si baš izučavao ovu materiju, majke mi, tebi svaka čast. To je ludilo, ljudi, znači ludilo. Čekaj, probao si. Srpske vračbine i praznoverice. Da, jesi probao nešto odatle? Aj priznaj, ajde iskreno, aj. Nisam, nisi punio paprike. Mene nije osvojila moja žena, već ja nju. Dobro, majstore, hvala ti puno. Vidimo se na šankanju, ponesi neki kolač. U obavezu. Naravno, ja ću poneti paprike. Važi,